Ja ne znam hoću li taj dan biti tu, pa ako ne budem, javću. Šta je? Jel tu ja moram se tebi uskladiti? Znači, ogroman lapsus. Odnos prema drugoj strani ne može biti ovakav ogroman lapsus. Ćao dragi ljudi, ja sam Erdeniko i dobrodošli na moj drugi YouTube video. Kao što sam i obećao, titula ovog YouTube videa zašto ne dobijaš posao? I prvo se postavlja pitanje zašto mi je to prvi YouTube video. Pa evo da vam iskreno budem, ja sam se odlučio da napravim ovaj YouTube kanal iz razloga zato što sam neki dan imao jedno vrlo interesantno i, hajde da kažemo, i smiješno iskustvo. To iskustvo me i malo, hajde da kažemo, motivisalo da napravim ovaj YouTube video, a tiče se sljedeće stvari. Kao što možda neki znaju, ja zbog te svoje žice sa Bosnom i Hercegovinom i dalje imam određeni, hajde da ih nazovem, poslovnim projektima u Bosni i Hercegovini. Imam određene poslovne projekte i trenutno sam u potrazi za nekom asistencijom koja bi pomogla u realizaciji tih nekih poslovnih projekata, zapravo osobom koja bi za mjesec dana odrađivala neke poslove za mene. Nije ništa strašno, moram iskreno biti, nije nešto strašno plaćeno, ali radi se 4,5 do 5 sati dnevno, radi se od kuće. Znači nešto što se i može čak i pored nekog redovnog posla da uradi, zapravo nije pravi posao. Ali ipak sam zahtijevao da ljudi koji se prijavljuju pošalju mi CV, kratko pismo motivacije, ništa strašno, jedno 4-5 rečenica, da se predstavi ko su, šta su radili. I na kraju krajeva da kroz to pismo motivacije vidim koliko su pismeni. Sada kada kažem koliko su pismeni, evo ja neću sad da se nešto hvalim kao ja sam najpismeniji, ja sam svjestan da i ja radim mnogo grešaka, evo vjerovatno u videu ćete čuti da mi gramatika nije baš najbolja strana, uzrok tome je zapravo što sam odrastao u dijaspori, evo, ko što sam i sad dijasporac, odrastao sam u dijaspori, pa sam se vratio u Bosni i Hercegovinu, pa sam se borio da naučim jezik kako treba i tako dalje, ali to nije tema našeg današnjeg razgovora. Ali htio sam da vidim da li su te osobe informatički pismene, da li zna sastaviti dopis i tako dalje. Ono što morate znati, tražio sam nekoga koji je pravnik ili studira pravo pa je na nekoj završnoj godini prava. I od te osobe se može valjda očekivati da zna napraviti jedan dopis sa naslovom kome se šalje i tako dalje. I sada, dobio sam 6 aplikacija. Od tih 6 aplikacija 4 su bile, evo ponovo gramatika, 4 aplikacije su bile poprilično solidne i odabrao sam jednu osobu koja je vodila i razgovor sa mnom, s kojom sam se dogovorio i koja će mi sad da pomogne. No, ono što je interesantno je jedna posebna aplikacija, naravno neću reći ni ime, ni prezime, ni koje, ni šta je, i ja sam to ovdje sebi isprintao i sve sam ja to crnim markerom iskrižao da ne bi se vidjelo ko je ta osoba, jer to ipak poprilično provjerljivo. Međutim, iskustvo mogu da iznesem kao jedno negativno iskustvo i ukoliko se dotična osoba sama pronađe u ovom videu, evo još jednom prilika da vidiš šta si pogriješila. Mada nisam ni ja ni neki najpametniji čovjek, ali ja znam da od 5 aplikacija koje pošaljem imam 3 razgovora. Pa valjda sam u tome dobar. Pa slušaj, da uči. Da krenemo od početka.
Ja sam raspisao konkurs. U tom konkursu je pisalo da će se osobe pozvati na razgovor putem Skype-a. I taj Skype razgovor će biti tokom dana. I taj Skype razgovor je najnormalniji razgovor. Mislim, razlog što je preko Skype je zato što me nema. Što nisam u Sarajevu, što ne mogu da se nađe na kafi i tako dalje. A pored toga se u konkursu naveo da će Skype biti osnovno sredstvo komunikacije sa tom osobom u tim mjesec dana. Znači, treba ti Skype. Osoba mi se javlja, prvo, kada je poslala ta navedena osoba svoje CV i svoje motivacijsko pismo, moram vam pokazati, jel se vidi se, znači, sama je poslala 2 priloga. Ništa više. Pogledajte. Znači, ni poštovani, šaljem vam evo u prilogu to. Prva greška. Kada šaljete putem e-maila aplikaciju, obavezno, napišite 3 rečenice. Ali napišite nešto. Znači, nemojte da ne pišete. 3 rečenice, poštovani, u prilog vam šaljem tu dokumentaciju, radovalo bi me ako uzmete moju aplikaciju u razmatranje, za sva pitanja vam stoji na raspolaganju, srdačan pozdrav, tačka, dovoljno, super, bombona. Međutim, dotična osoba to nije uradila. Pa sam ja ušao u CV i tako dalje, što ću vam, evo, sad ću vam odmah pokazat, vidio da to ne valja, ali kontakta, hajde da dam toj osobi priliku. Da je vidim preko Skype-a, pa je pozove. Ali javlja mi se, ja nemam Skype. Jel možete preko nečega drugog? Viber, WhatsApp. Nije problem. Mogu ja je preko nečega drugog. Ali, daje ti neko posao. Nije za neki, ali ti daje priliku neku, nešto ćeš naučiti da raditi, ovo. Pa sjednite 2 minute, instaliraj Skype, pitaj nekoga kako to funkcioniše. A zar ne? Jok, eto, može li nekako drugačije? I ja ne znam hoću li taj dan biti tu, pa ako ne budem, javću. Šta je? Jel tu ja moram se tebi uskladiti? Znači, ogroman lapsus. Odnos prema drugoj strani ne može biti vakav ogroman lapsus. Evo vidim, već 7 minuta priča, moram to da skratim. Ogroman lapsus. Na to ja nisam, da iskreno budem, ništa odgovorio. Niti sam održao razgovor sa tom osobom, čekao sam me na Skype, ali imam moje Skype podatke i tako dalje, da vidimo će li mi se javiti, naravno nije instalirala. I tako da je došlo do toga da, naravno, tu osobu nisam odabrao. A ta osoba se neki dan javlja kao šta je sa konkursom. Naravno, nije pitala na ovaj način šta je, ali eto pita Firu šta je bilo s konkursom i tako dalje. Pa sam joj objasnio ove stvari koje vam sad govorim, da je jednostavno je neodgovorno i tako dalje, da je trebala instalirati Skype itd. Na što mi je ona odgovorila, evo sad ću vam reći da je to ipak ženska osoba, kao, danas ima svakakih ljudi i nije htjela Skype da instalira jer ne zna ko sam ja to. I svakakih ljudi ima. Mogu svašta htjeti od njih. Djevojko, raspisao sam konkurs. Treba vam neko da vam pomogni. Ako mi se gledaju gole žene, otići na Pornhub, a ne gledaju mi se gole žene. Treba vam neko ko će pomoći, muško, žensko, šta god da je. Znači, mnogo bezobrazno. Znači, epitete, ja svakakav. Dovoljno je da ubaci u Google da vidi ko sam, šta sam, da bi na kraju stvrdila ipak se radi o nekom ozbiljnom momku, čovjeku, šta već, hoće neki ozbiljan projekat. Ali je rekla da, pošto konkurs nije preko biroa za zapošljavanje, pazi ovo, nije preko biroa za zapošljavanje. Znači, kakav je to mentalitet? Da je samo onaj konkurs relevantan koji je preko biroa za zapošljavanje. Pa nikad neš do poslu. Zato nećeš do poslu, zato nemaš poslu, zato što čekaš da ti biro dođe i da te zaposli.
I kad vidiš ovakav konkurs, eto ono, to ovako ćeš ga dirat s neki daljine, možda ti je interesantan, ali po Bogu svakakih ljudi ima, pa svašta se nešto može desiti. Znači, ajde, neću, ima tu još informacija, svašta bi nešto mogao, malo mi je jedan stereotip ispunila, nije stereotip o ženama, odmah da kažem, ali mi je jedan stereotip ispunila koji me malo, eto, razočarao. Ali evo, da odemo sad do CV-a. Pogledajte, dragi moji, CV. Zarez, lični podaci. Nigdje piše da je to CV, ništa. Zarez, lični podaci. Ime, prezime, adresa, zemlja, državljanstvo, kontakt pod e-mail i broj. Hajde i nekako. I nekako. Ali trebaš gore, brate, CV, ovaj zarez izostavi. Interpunktacija. To jeste postavljanje tačke, zareze i tako dalje je vrlo bitno. Vrlo bitno. Ali onda, što je još gore? Srednja škola, gimnazija. Što je gimnazija? Fakultet pravne nauke, što je ovo? Pravne nauke, student 4. godina. Koji fakultet? Koja gimnazija? Gdje? U Čelebićima, u Heidelbergu, u Frankfurtu, u Harvardu? Gdje? Zapravo nije u Harvardu, nego u Cambridgeu. Gdje? Ništa. Onda rad na računaru. Word, Excel, PowerPoint. Nikako zna, ni dobro, ni loše, ni ništa. I onda jezici. Engleski, turski jezik, arapski, njemački jezik. Pa koliko ga poznaješ? Jel sve ove jezike savršeno znaš ili ne znaš? Znači, ljudi, nemojte ba ovo raditi. Nemojte da vam je ovako bijelo, da su ovo sve neke tabele i da je ovo ovako neugledno. Jednostavno nije ugledno. Nisam ja neki aman zaman, ali brate, ako hoćeš posao, pa sjedni taj sat, vremena 2 sata, otići na Google, googliraj izgled CV-a. Izbaci četi nešto. Ne mora ni slika biti u njemu. Ne mora ni datum rođenja, čak tu u nekim državama, u Njemačkoj, ne mora ni slika ni datum rođenja, i ako te zbog toga ne uzme u razmatranje, to je kažljivo. Znači, tu možete tebe kao poslodavca kazniti. Ali, brate, daj onda uradi ovo kako treba. I onda dođe moje prethodno iskustvo, bilo u kompaniji XY, menadžer prodaje, veliki uspjeh u komunikaciji sa ljudima. I onda potvrđujem da su podaci na ovoj molbi tačni i potpuni. Prihvatam da svaka pogrešno data ili namjerno propuštena informacija bude razlog mog otpuštanja s posla. Prihvatam da moje stupanje u radni odnos bude uslovljeno rezultatima zdravstvenog pregleda, potvrdom gore izloženih činjenica koje prikazanje znanja sposobnosti za vrijeme probnog rada. Pa nije ovo ugovor. Ne treba ti ovo. Znači, ovakve stvari, ljudi, izostavite, jer se vidi da ste vi ovo iz nečega uzeli, kopirali. Znači, obavezno izostavite. 90% zbog ovoga nemaš posao. Što se nisi potrudio sa CV-om. I onda dolazi motivacijsko pismo. Hajde, on nije ni toliko uložen. Međutim, ne možeš, znači, ovo su takve sitnice. Ovo je taka banalnost. Neko će se smijati, joj, šta ovaj gleda, šta ovaj vidi. Ja znam, ali ljudi, ne možeš kao pravnik staviti, znači, napisati riječ, pa slobodan prostor, pa zarez i odmah nakon zareza naredna riječ. Ne može, nego ide riječ, zarez, prostor, naredna riječ. Ne možeš i stavljati velikim. Ja znam da ima autokontrola koja prebacuje, jel da me na engleskom. A pročitaj prije da ga pošalješ, vidi jel ga povećalo, smanjilo, šta već. Znači, to. I na kraju krajeva, nek to bude jedan font, a ne 3 fonta u jednom dopisu. Znači, ja sam sad poprilično evo ovdje iskritizirao
i pokazao jedan jako loš primjer, ali pošto vidim da evo već 15 minuta razgovaramo, već previše, morat ćemo ovo iskustvo da nastavimo sljedeći put i da vam pokažemo da je dobar primjer. Razmislit ću, hoću vam pokazati svoj primjer ili ću pokazati nečiji primjer ili da napravim nešto, eto, figurativno. Ali u narednom videu ćete gledati kako napraviti CV da dobiješ posao. I garantujem vam, uradite ovako kako ću vam reći. Pošaljite na 15 adresa, 2 razgovora ćete imati. Eto, 1 minimalno. Ali 2 ćete imati 100%. Ako me poslušate. Do tada, doviđenja i hvala na pažnji i naravno, ovo dole, evo, naučio se, ja mislim, ovo dole, ajde, subscribe i pretplatite se besplatno.